treći put za redom Ekonomska škola Pirot učestvuje u Erasmus projektima. Ove godine glavna tema projekta bila je zelena svest mladih o zaštiti životne sredine. Koleginica Dina i ja učestvujemo smo u ovom projektu u Sofiji. Ova aktivnost trajala je 7 dana. Da li su tu bili predstavnici svih zemalja učesnica? Tako je, u pitanju su 15 zemalja. Zemlje iz regiona koje su učestvovali su Rumunija, Makedonija, Bosna, onda su učestvovali zemlje kao što su Ukrajina, Turska, Portugalija, Litvanija, Italija, Španija, mislim da je to. Kakvi su utisci? Pretpostavljam da se tu stvore nova prijateljstva i verovatno ideje među vama kako nastaviti saradnju dalje. Tako je, ovo je jedno fenomenalno iskustvo. Prijateljstva i poznanstva su ta koja obogaćuju ceo ovaj projekat, daje mu formu. Svest kao ključna reč u ovom projektu jeste vrlo bitna o zaštiti životne sredine.